U nedelju će u Narodnom pozorištu biti održana promocija treće knjige sabranih dela Predraga Bajčetića. Pozorišni TV reditelj, koji je preminuo 30. maja u 85. godini, predavao je glumu na FDU od 56. do 2001. U tom periodu učio je preko 300 glumaca, među kojima i današnje goste Dana uživo, Nenada Maričića i Slobodana Beštića, koji će govoriti o omiljenom profesoru glume i poznatom reditelju, ali i predstavi koja je obeležila pozorišnu sezonu u Nacionalnom teatru Ratu i miru. Dobrodošli u Danu uživo. Hvala. O Bajčetiću možda ne treba mnogo da se priča, u glumačkim krugovima znaju ga i u široj javnosti, ali evo mi moramo da kažemo, učio je preko 300 glumaca, rekla sam to u najavi, najpoznatiji imena, vas dvojica ste njegovi đaci. Nenade, šta ga je to učinilo tako omiljenim profesorom? Bez sumnje njegova beskompromisnost u onome što treba da bude pedagog, profesor. To govori ova knjiga koju ćemo promovisati u nedelju. I evo ovde smo da pozovemo sve njegove studente bivše, a i sve one koji su razumeli njegov rad. Ja sam imao to zadovoljstvo, neobično, da budem poslednja njegova klasa. Tada je asistent profesora Bajčetića bio i Slobodan Beštić i negde on razumeo to kao svoju krunu karijere i eto tako se namestilo da je recimo on na festivalu studentskom u Atini, koji smo dobili kao nagradu za jedan uspešan rad koji je on vodio, prezentovao svoj rad profesorima celog sveta. I neću preterivati ako kažem da su ga opkolili profesori posle te prezentacije njegovog rada na temu antičkih monologa i delovao je kao jedan od Beatlesa tada. Toliko su ga vukli za rukave i svi su ponavljali rečenicu: gde je vaša knjiga, gde možemo da dobijemo vaše knjige. Evo, konačno je sada pred nama nešto što smo svi kao njegovi studenti čekali. I nadam se da je to jedan zalog za budućnost, jer će nam ovo koristiti svima u pedagoškom radu i naravno svima onima koji se interesuju za takav rad. Slobodane, vi ste bili asistent, evo čuli smo, i đak, i posle s druge strane, možda ste i tada i dalje bili đak, u stvari, kao asistent. Ja sam i sad đak. Sad, da, ne prestaje učenje. Šta znači biti dobar glumac prema učenju? Ajde, da kažemo, profesora Bajčetića. Pa, ovaj sistem o kome mi sada pričamo, nije to Bajčetić izmislio u nekom smislu. Znači, to je jedan stari sistem koji postoji u svim ozbiljnim školama u Evropi dan danas, u Nemačkoj, u Rusiji i u svim školama koje smatraju, pa i na Zapadu takođe, koje smatraju da treba da studente edukuju za profesiju koja je pozorišna gluma, da tako kažem, odnosno rad na Šekspiru, na Čehovu i tako dalje. Postoje druge škole koje su više prilagođene nekim kastinzima ili nekim jednostavnijim oblicima izražavanja. To su obično budu škole koje su nekako sa zapada primljene kao, evo sad pripremamo studente, odnosno kandidate, da rade za kasting i za filmove. Ovaj sistem koji je on razradio je jedan ozbiljan sistem koji je u suštini traje već 50 ili 60 godina. On je to dopunio i svojim vežbama unapredio. Šta znači biti dobar glumac? Isto što je i bilo kad smo mi studirali, znate. Ne može, pa i kada je Stanislavski pisao sistem, dobar glumac je onaj koji se pita: ko sam ja? To je prvo pitanje u ovoj knjizi, igra. Prvi čas glume, ko sam ja? Glumac koji zaboravi da se to pita do kraja karijere, neće opstati. Ko sam ja? Znači, da li ja živim u skladu sa vremenom? Da li ja razumem publiku? I kako ću ja svoje sujete Čehova, kako ja vidim da treba da odigram, da li će to neko razumeti? On nas je učio da radimo za ljude, da radimo za živo pozorište, ne mrtvo. To je veliki problem. Šta znači živo pozorište? To je znači da mi komuniciramo sa ljudima koji nas gledaju. Na koju god klasičnu temu, da li je to Šekspir ili Čehov ili bilo koja druga, što danas možda nama deluje nerazumljivo, kao i u Ratu i miru, eto, o tome isto možemo da pričamo, kako smo mi sada Tolstoja nekako prezentirali tako da sada dolaze mladi ljudi da nas gledaju. To je, eto, to je dobar glumac, čovjek koji živi u vremenu.
i ima emociju da je prenese na publiku. Kako ste vi shvatili to pitanje? Šta znači biti dobar glumac? Pa to je vrlo kompleksno pitanje i teško je uopšte i odgovoriti na to ko sam ja, ovo što je pomenuo Slobodan. Da, to je ono pitanje kojim se bavimo do kraja života. Verovatno je dobar glumac onaj koji radi na sebi tokom svoje karijere i... Ono što je Slobodan rekao, ja sam i dalje učio. To sam mislio, da. Upravo to, pokušava da se unapređuje. Ono što je lepo i što treba istaći da i Slobodan i ja i dalje nastavljamo taj rad i trudeći se da se ne odvojimo od tog temelja, upravo je to nešto što je i ostavio amanet naš profesor kao zadatak, da se pridržavamo tog programa koji svakako donosi dobre rezultate i da taj program obogaćujemo svojim iskustvom. Evo, dolazeći kod vas, mi smo napustili čas naših studenata na Fakultetu savremenih umetnosti, gde oni rade gotovo iste vežbe koje smo i mi radili na prvoj godini, ali sada neke vežbe možda imaju nešto drugačiji proces, u suštini ta baza je ista. I evo, već je Slobodan pomenuo, jedan moj bivši student je tokom korone, pošto je navikao na englesko govorno područje, otišao je u Ameriku i tamo je upisao državnu akademiju u Sjedinjenim američkim državama i vratio se, došao na jedan čas da nas poseti i da kaže: profesore, samo sam došao da vam kažem da potpuno je isti program, samo mi se čini da su ovde bolji profesori. Tako da to je nešto što onako prija svakom đaku, odnosno studentu profesora Bajčetića, i mi se svi nekako osjećamo kao deo neke velike porodice, pa često nas se šale i kažu: vi ste bajčini svedoci, aludirajući na nekakvu sektu. Ali eto, u nedelju će zaista biti veliki broj, u nedelju u Narodnom pozorištu na Maloj sceni u 12 sati, otvaranje, poziv svima. Biće zaista mnogo njegovih glumaca koji su ostvarili impozantne karijere, kao što je Voja Vrajić, Gorica Popović, Tanja Bošković, Marija Vicković, Slobodan Veštić. Biće mnogo njegovih studenta koji će doći da prisustuju promociji, tako da eto, ovo je jedna velika radost za nas što je ova knjiga konačno u prodaji. Pomenuli ste Narodne pozorište i mi moramo da pređemo na, evo gledamo tog Pijera Bezuhova, je li tako? Sezona protekla, obeležio je Rat i mir i usledila je nagrad Matičnog pozorišta Nenada za vas, i to tri velike uloge. Nora, Lutkina kuća, Godine vrana, Rat i mir, nije bilo lako to izneti, ali je li dobar osjećaj? Pa divan je osjećaj, zato što je radno bilo prošle godine, ali sada kada se setim, podsjetio sam se pre neki dan i sa direktorkom drame, ja sam u septembru prošle godine došao čista srce i rekao: znate šta, mnogo se rade serije i filmove, evo ja sam na raspolaganju, nemam ništa u narednom periodu, i nekako je Bog uredio da reditelji zovu te godine u nizu i desile su se tri vrlo različite uloge, tako da sam imao malo i sreće i poklopilo se to sa 20 godina karijere, tako da nisam mogao lepše da zamislim. I uloga doktora Ranka u Nori i Tamnavca u Siniše Kovačevića Godine vrana i Rat i mir kao kruna te sezone je zaista nešto što onako se retko dešava. Slobodane, i vi imate zapaženu ulogu u Ratu i miru, i sad moram da pomenem, pominjali smo profesora Bajčetića, pa sam negde pročitala, kaže, on je, na njega je uticao Stanislavski ruski pozorišni doajen, gde je glumac u središtu pažnje, ne reditelj, i upravo to je neko rekao za Rat i mir, ovu novu verziju, kaže, sve nosi gluma, nema tu neke velike scenografije, a opet nam 3 sata drži pažnje. Da. E, to je sad, moramo da pričamo o Borisu Lješeviću, ne o Bajčetiću. Bajčetić je tako govorio zato što je on predavao glumu, znači ono što je nama govorio je kako glumac da bude, kako da kažem, da sebe dovede da bude teatar ceo, znači da mi imamo ta raskošna sredstva.
Rediteljsko pozorište je bilo veoma moderno i popularno u jednom periodu, a i dan danas, ali Liješević ne pribata tome. On radi kroz glumca. Znači, on je nas prosto vratio na malo na ove vežbe koje pišu ovde u ovoj knjizi. Odnos radnja, zašto je li istina ili nije istina, nemoj da igraš lik, nemoj da se produciraš, nemoj da se prodaješ, budi istinit. Neka te dotakne ta tema. Kako tebe ta tema dira? Ako mene lično ne dotakne ta tema, neće nikoga u publici. To je divan rad. I ja takav rad smatram živim pozorištem. Znači, kada mi sa rediteljem sedimo i pričamo o smislu, a ne o formi. Forma je divna i dobra, ali smisao bez njega pozorište ne može da preživi. Uvek će biti boljih efekata na filmu nego u pozorištu. Ko hoće efekte da gleda, nek ide na film. Ali u pozorištu suština je ovo šta čovek odavde može da kaže, jednostavno, lepo, ljudski. I mislim da smo mi, odnosno da je Boris uspeo kroz Rat i mir to da sve nas dovede. Nas je mnogo, i mladih, i matorih. Ja sam, Briki, jasno, Miodrag Krivokapić, najstariji, i ostali su mladi. Mi smo svi došli na jedan nivo da možemo da pričamo o predstavu, u predstavi da igramo uloge koje govore o ljudskim problemima, suštinskim, istim. I danas je rat u Ukrajini. A tako je bilo 1805. u Rusiji, iste rečenice. Moje uloga je baš u tome. Tako počinje predstava, da li je Rusija ta koja će spasiti Evropu svojim velikim ratom ili ne. Pokrećemo pitanja koja su politička, ali ih vraćamo na ono kako se završava predstava sa Pjerom Bezuhovim i sa Andrejem, da je ono što je suština, ne politika, nego ljubav. Ta ljubav o kojoj Tolstoj priča jeste religiozna i to je Bog, ali ne u ovom smislu hrišćanskom, klasičnom. Znamo da je on baš malo bio skrajnut iz pravoslavne crkve, ali je suština njegove poruke ista. E, ja mislim da će to spasiti svet. Ne lepota, nego istina. Da budemo istinite na sceni i da budemo istinite evo i sad ovde i da što više istine prenesemo, to će možda više ljudi da se probudi. Da. Evo, dobrog poziva da se pogleda Rat i mir. Evo, na kraju ovog razgovora, budući planovi, imate zajednički projekat u stvari, serija Vera, mi sad gledamo film u bioskopima, to su zasnovane na istorijskim podacima. O čemu je reč? Ko će prvi? Ajde, ja sam bio sad, neku da da. Vera je nešto što je započela svoj život u bioskopima kod nas i već se dosta govori o tome, o jednom drugačijem pogledu na dešavanje za vreme Drugog svjetskog rata, gde svi trguju svojim sudbinama i nema nevinih i dobrih. Zanimljivo, to su sve trodimenzionalni likovi. Ranije smo navikli na negativce i na pozitivce, a ovdje ne znamo ko je negativan i pozitivan. Ono što je takođe istinito, ja? Tako, da. Ako smo počeli o istini. Da, da, da. Ono što bih morao da istaknem i da je u toku snimanje Vreme smrti jedan grandiozan projekat koji, eto, volio bih da fudbaleri naši večeras igraju kao što to vode Goran Šušljik i Ivan Živković. Zaista je jedan ogroman broj ljudi koji govori o Prvom svjetskom ratu, za razliku od Vere koje dešavanje se dešava u Drugom svjetskom ratu. Dakle, divne stvari se snimaju trenutno u Srbiji i eto, radujem se što sam u tim istorijskim temama. Slobodane, vaše iskustvo? Pa evo, za Veru samo bih dodao da je to priča o ženi. I meni je to mnogo bitno, jer mislim da sada u ovom periodu poslednjih, evo, 6 meseci, godinu dana, ta je tema jako bitna. Glavni lik je žena koja je morala da bude dvostruka špijunka. I velika težina je data upravo tome šta žena u tim okolnostima političkih i socijalnih nemira može da uradi da bi preživela. Ona je sve to radila da bi spasila majku, kao i Žanka Stokić koja je morala da radi da bi dobila insulin. I onda posle toga postoje političke konsekvence. Pa neko bude streljan, a nekome se zabrani da radi. Znači, ovde upravo o tome se radi. Znači, šta čovek, konkretno žena,
još malo pipavije, u tim okolnostima je mogla i bila spremna da uradi. I ja mislim da je u tom smislu scenarijo veoma dubok i da je reditelj i kompletna ekipa uspela da tu priču izvuče u prvi plan. Mi ćemo svakako gledati seriju i oni koji su gledali film, vama puno hvala na ovom razgovoru i puno sreće u budućem radu. Hvala vama.